specijalna ponuda. Letnja sezona. Novčane nagrade. Novi vrtić. Rock muzika. Oblačno i kiša. O dugogodišnjoj tradiciji apoteke Ivana Zlatiboru, specijalnoj ponudi i po čemu je prepoznatljiva, saznajemo od vlasnice apoteke. Apoteke Ivana Zlatiboru, tržni centar pijaca i Vila Jezero na Kraljevom trgu. Vlasnik magistar farmacije Nada Milošević, diplomirani homeopata, naš sagovornik. Predstavite apoteke Iva. Apoteke Iva postoje 23 godine. Mi smo počeli sa biljnim proizvodima prvo, kasnije smo proširili asortiman i na lekove, u domaće i uvozne. Istovremeno radimo i svoj program. Imamo oko 30 čajnih mešavina. Svojih radimo i pojedinačne čajeve. Radimo svoje preparate. Ponuda je kompletna, ukazali ste na raznovrstan asortiman ili bar deo njega. Značajno mesto zauzimaju čajevi, kreme, lekovite masti. Šta je najtraženije? Pa svi naši preparati idu dobro, radimo dugo godina, imamo odlične povratne informacije za sve i naše čajne mešavine i naše kreme, naše losione. Vi ste diplomirani homeopata. Homeopatija je u nekim zemljama Evropske unije priznata grana medicine. Za gledaoce kojima je ova oblast nedovoljno poznata, nekoliko rečenica o njoj. Homeopatija je jedna veoma, veoma, veoma važna, da kažemo, metoda lečenja. Tu se leči uzrok, a ne posljedica. Znači, ona se zasniva na principu slično se sličnim leči. U homeopatiji su bitni simptomi, a na osnovu tih simptoma se traži uzrok koji je doveo do poremećaja u balansu vitalne sile. Šta od homeopatskih preparata Iva proizvodi? Ja radim konstitucionalnu homeopatiju, znači individualno odredim konstitucioni lek za odgovarajuću osobu, a istovremeno, ako je potrebno, uključim i situacionu. Znači, tu se uzimaju u obzir i akutna i hronična oboljenja. U akutnim situacijama može se primeniti situacioni lek, ali kod hroničnih mora da se radi konstitucija i to ja radim, mislim, putem intervjua. U svakom slučaju, to je individualan pristup. To je zaista individualan pristup. Za svakoga se traži njegov konstitucioni lek. Mnogi pacijenti su upravo homeopatskim načinom izlečeni, a to se ne zna. Pa jesu. Jesu i to. U homeopatiji se ne posmatra bolest, posmatra se čovek. Posmatra se njegova konstitucija, njegova individualnost. I to je ono što je vrlo važno da bi se našao konstitucioni homeopatski lek. On se primenjuje povremeno, znači povremeno se vitalna sila vraća u balans i to je suština homeopatije. Znači slično sličnim. Iva je specifična u ponudi Bahovih kapi. Šta je suština ovih proizvoda? Suština ovih proizvoda je u tome što su to biljne esencije. Biljne esencije, znači ima ih 38, odnosno jedino jedan nije biljna esencija, nego su vode brzaka, da kažemo. Ova izvorska voda, a ostalo je sve, znači, biljna esencija. Ali je i to individualna metoda lečenja. I tu je potrebno da se odradi odgovarajući intervju i da se pronađe, znači, kombinacija za toga čoveka, individualno za toga čoveka i njegove simptome i njegove probleme. Koliko vam prebogati prirodni darovi Zlatibora pomažu u proizvodnji?
Pa pomažu sve je ovo što vidite i to što radimo. Mi smo u stvari prvo počeli kao biljna apoteka, a i dalje smo ostali i kao i biljna apoteka, ali sada smo i apoteka sa lekovima i domaćim i uvoznim i brendovima, ovaj, kozmetičkim i stranim i domaćim, tako da ovaj, sada imamo kompletno sve. Sve vreme. I dalje, ali smo i dalje ostali u skladu sa prirodom i radimo čajne mešavine, radimo ono što smo i na početku radili, ali smo znači otišli dalje. Imamo i ortopedska sredstva, imamo i ortopedska pomagala, imamo i ortopedsku obuću, a ta obuća je zaista za lak korak, mislim, to je... Tokom našeg razgovora gledaoci sve vreme prate vaše telefone, da li da ih uputimo na mogućnost poručbine i primanja robe po uzećem? Da. Mi šaljemo po uzećem, ali uskoro ćemo i online prodaju organizovati, tako da će moći svi zainteresovani da se uključe i moći će da dobiju ono što žele iz naše apoteke. Vi ste apoteka u koju ulaze i mnoge poznate javne ličnosti. Pa jeste. Jeste, naše ovaj, proizvode koriste i zaista poznate javne ličnosti. Da ih ne pominjemo. Ok. Hvala na razgovoru i mnogo uspeha u radu. Hvala i vama. Hvala. Letnja sezona je na izmaku, a kako vlasnik etno restorana Koliba kod Milunke na Zlatiboru ocenjuje letnu sezonu o ponudi i turističkim aktivnostima koja ova planina nudi gostima, saznajemo iz ovog priloga. Pa ovako, letnju sezonu bi ocenili, da kažem, poluuspešno zbog dosta vremenskih neprilika koje su se dogodile tokom juna i jula, dosta kišnih dana, padavina u izobilju koje su nama naravno uticale na kompletnu ponudu i posao tokom letnje sezone, tako da avgust je doneo bolje dane i lepše dane, lepše vreme, gde se, da kažem, na neki način odazvalo i više gostiju, turista koje je posjetilo Zlatibor kao jednu od najpopularnijih turističkih destinacija i da kažem iole iščupalo tu letnju sezonu i poboljšalo posetu na Zlatiboru. U tom smislu je se i više turista, da kažem, došlo i to je otprilike to. Po čemu je Koliba kod Milunke autentičan zlatiborski objekat? Autentičan zlatiborski objekat je radi kompletna porodica i negujemo srpsku domaću nacionalnu kuhinju. Naša ponuda je jako velika u tom duhu, znači od kompletnog doručka, ručka, večere i autentičkih srpskih jela, od kačamaka, pita, savijača, dinstane, teletine, pasulja, prebranca, svadbarskog kupusa, teleće čorbe, domaće supe i raznih drugih specijaliteta koje na čelu sa mojom majkom Milunkom, po kojoj nosi restoran ime, i bratom Slavoljubom i sa mnom i kompletnim osobim koje je jako ljubazno i prijatno prema gostima, što je jako bitno i uvek na to bacamo akcenat. Mislim da je po tome i samom ambijentu i poziciji gde se nalazi jako autentičan restoran koji se nalazi u srcu Zlatibora. Da li gosti mogu da koriste dnevni meni? Naravno, kompletan dnevni meni. I u dogovoru sa gostima izlazimo gostima u susret da oni sami, ako žele neko jelo koje nisu dugo jeli, da im spremimo, to svi naši stalni gosti znaju, da im spremimo i sutradan, recimo, za ručak ili večeru, imaju to jelo koje su izrazili želju da bi voljeli da jedu, da recimo dugo nisu jeli i u tom smislu nešto. Pretpostavljam da vam nailaze i tranzitni gosti. Prolazni na putu ka moru, izuzetno puno gosti imamo koji idu na Crnogorsko primorje i oni to su naši, da kažem, stalni gosti, gosti koji su tokom zimskog perioda i nekih seminara, pa sad u letnjem periodu kada idu na godišnji odmor u Crnu Goru, oni uvek svrate i u, da kažem, polasku i u povratku sa Crnogorskog primorja.
Ako zainteresovani gledaoci planiraju venčanje ili neku drugu svetkovinu, da li ste spremni da im izađete u susret? Uvek, naravno, do 100 mesta venčanja, proslave, firmi, porodični neki skupovi, rođendani i tome slično. Već smo nekolicinu organizovali i to je uvek, restoran je uvek na raspolaganju za sve proslave i porodična slavlja uopšteno. Govorili ste o jelima, uz koje se piće kod vas gosti najčešće upuštaju? Najčešće uz 9 vrsta domaće rakije, domaća vina i domaća piva, pošto strane proizvode ne služimo, tako da medovača domaća, malina, dunja, kajsija, šljiva, nezaobilazna šljivovica, zimi naravno, kuvano vino, kuvane rakije i tome slično. Šta je od turističkih sadržaja uvek atraktivnog Zlatibora nadomak Kolibe? Nadomak našeg restorana je najpopularnija amaterska ski staza Obudovica, koja ima stazu od 450-500 metara. Zimi jako veliki broj ljudi dođe da svoju decu ovde, naši instruktori koji imamo i rentiranje skija, obučavaju recimo skijanju. Imamo recimo tu u blizini ljude koji se bavi iznajmljivanjem konja i učenjem škola jahanja konja, naravno, i to je autentično. Kolege i komšije koje se bave iznajmljivanjem kvadova, bagija i raznih drugih sadržaja koje gostima čine razne, pružaju razne zadovoljstva tokom letnjih i zimskih dana. Telefon i sajt? Telefon 031 841 638, telefon u restoranu, gde gosti uvek mogu da pozovu i dobiju bilo koju informaciju vezano za restorana i neke druge stvari, i 065 50 55 166, to je također telefon mobilni na koji isto mogu pozvati, a sajt je www.kolibakodmilunke.com, tako da bilo šta, tu imaju sve informacije vezano za restoran i celu našu ponudu. Zlatibor je dar vode, sunca, zemlje, to su najljepši božanski darovi. Vi, gospodine Lečiću, na najbolji način koristite. Želim vam puno uspeha dalje. Hvala vam najljepše. Hoće. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da je počela isplata novčanih naknada preko poštanske štedionice nezaposlenim licima za jul 2014. godine, a u subotu 23. avgusta 2014. isplata privremene naknade za januar 2014. godine, koja se isplaćuje preko Nacionalne službe za zapošljavanje korisnicima koji žive na i van teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije. U Požarevcu novi vrtić koji je sagrađen u mesnoj zajednici Čačalica trebalo bi da počne sa radom početkom septembra. Lista čekanja za upis dece u predškolsku ustanovu Ljubica Vrevalov bila bi smanjena za oko 160 dece, koja bi u celodnevnom boravku mogla biti smeštena u novom vrtiću. Opremanje objekata još nije završeno u potpunosti, nameštaj je nabavljen, ali oprema za kuhinju nije, pa će u početku obroci za decu u novom vrtiću stizati iz drugih objekata. Da bi vrtić počeo sa radom, uz izvršen tehnički prijem zgrade potrebno je obezbediti i upotrebnu dozvolu. U njemu bi trebalo da budu zaposlena 22 radnika. Pomoćnik direktora Požarevačke predškolske ustanove Slavica Milanović kaže da spiskovi mališana koji će boraviti u novosagrađenom vrtiću su gotovi i sa roditeljima sledi zaključivanje ugovora. Kako saznajemo, u predškolskoj ustanovi Ljubica Vrebalo potrebno je obezbediti i sredstva za sanaciju objekta Pčelica ili Tirić, kao i za vrtić u Kostolcu. Zbog dotrajale solarije, u Neveno je neophodna njena zamena. Nedavno otvorenom vrtiću Danica u Burjanu potrebna je nabavka klima uređaja za prostorije u potkrovlju. Večeras 22. avgusta sa početkom u 21 sat večer rock muzike na plotou ispred velikog hola Centra za kulturu Požarevac, koje je posvećeno 45. godišnjici festivala u Vustoku. Vreme za vreme.
promenjivo oblačno sa kratkotrajnom kišom obeležit će današnji dan. Za dane vikenda očekuje nas mestimično oblačno vreme sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura kreteće se od 10 do 17, a najviša dnevna temperatura od 24 do 31 stepena. Biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na osobe sa kardiovaskularnim tegobama i bronhijalnom astmom. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja i pospanost. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje dodatna opreznost. Specijalna ponuda. Letnja sezona. Novčane nagrade. Novi vrtić. Rock muzika. Oblačno i kiša.